Znate kako kaže naš narod, kad čeljad nisu besna, ni kuća nije tesna. A ima i ona druga, ko se seli, taj se ne veseli. E pa kod nas sve obrnuto. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Odmah na početku videa želim da zamolim vas koji nas pratite ili ste novi ili ste dugo na kanalu, opet da proverite dugme subscribe, stisnete, vas ne košta ništa, a nama, meni i nama kao porodici stvarno jako puno znači i tek će nam značiti u nekim sledećim mesecima ili ti u narednom periodu koji je pred nama. Kao što vidite u naslovu videa i u uvodu videa ste čuli, ko se seli, taj se ne veseli i kod nas je totalno obrnuto. Odluka je doneta preko noći, evo ovo je sveže što vam pričam, sinoć se to desilo. Slobo je otišao na posao, radi popodne, ja sam slobodna danas, pa rekao da podelim i sa vama tu novost da smo odlučili da se selimo. Kao što znate, ko nas prati, ko nas ne, ili ako nas ne pratite, da vas evo uputim na brzaka, a ostatak možete pogledati na našem kanalu, je to da smo kupili još jednu kuću i da nismo znali šta ćemo. Pitali ste šta ćete, tu se negdje naslučivalo, ali tu ima izbora, riskantnijih, manje riskantnijih, ali nismo ni sami znali šta ćemo. Još uvek se ni ne zna zvanično da je kuća naša. Evo vi gledate ovo 1. aprila, 30. april je posljednji dan da se stanari istele iz te kuće, pa vidjet ćemo, eto. Ali ja računam kako ja gledam. Sad smo Sloba i ja zamenili uloge. Obično sam ja ta koja ima ovaj rezervni plan i koja uvek gleda onaj najgori scenario, a on uvek najbolje. Sad smo se malo zamenili i ja gledam kroz ružičaste naočare, a on sa nekim zadrškama, tako da kažem. Ja već računam da je kuća naša, da je to rešeno i jeste rešeno. Rešeno je 70%, iako ne izađu krajem aprila. Vrlo brzo će to sve da se razvije. Taj događaj morat će napuste kuću, a Sloba je i dalje, kao i za ovu kuću kad smo kupili, ne veruje dok ne dobije ključ u ruke. I onda smo mi tako sedeli sinoć, neki planovi su Slobini bili, gde sam ja isto se složila. Znači sve to negde lebdelo u vazduhu, kažem vam, vama nismo davali nikakve odgovore, pitali ste nas šta ćete, kako ćete, jel se selite u tu kuću, morate po zakonu, bla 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 i ostale stvari. Plan je bio da ta kuća stoji eto tako i da, znači godinu dana ne smemo da izdajemo, to je sigurno. Da stoji tako, da se malo radi po njoj tu i tamo i ne znam šta smo imali u planovima. Imali smo u planu, eto, da bude žurki celo leto i eto, da eto, ta kuća stoji. Neki ljude smo i pozvali da nam dođu u goste. I vas koje smo pozvali, osjećajte se i dalje da pozivnica stoji, ništa toga nije odustato iako se mi selimo tamo. Mislili smo, eto, tako neki dragi ljudi da nam dođu, ili neki ljudi da ih upoznamo i bolje, da budu malo sa nama, ali i dalje, naravno, stoji ta pozivnica, tako da ništa se tu ne menja. Mislili smo da će kuća biti prazna, svakako. I ja kažem Slobi sinoć, pa čekaj, ta kuća će da stoji prazna, ide kredit na nju, mi smo u ovoj kući, plaćamo krediti na ovu kuću i nešto mi tu, što ja uvek kažem, ja sve stavljam u neke jednačine, bilo da su životne ili matematičke. Pa ja kažem, pa daj da se preselimo godinu dana, da odemo tamo da živimo, da izdajemo ovaj gornji sprat nekome i pa opet i kad moram da doplatim, bolje da doplatim 1000, 1500, 2, nebitno koliko dolara, u odnosu na ono više ako ne bi izdavala. Još više bih morala da doplatim. Tako da se onda on malo, tako on obično kad su neke ozbiljne teme pa se on meni malo ovako okrene na stranu i onda gleda kroz prozor. Ko zna Slobu, već smo pričali o tome, onda se on zagleda u prozor i pogled ode u daljine i ko zna gde. I on kaže, nije ti loša ideja. Ne bi se on, šta ja mislim, nije on to priznao ili rekao, Sloba se generalno ne voli promene, voli da je kako navikne, da to tako ostane. Meni je, recimo, ja volim promene, volim izazove, volim radne akcije, sve volim što zahteva neku energiju i da daš sebe u nešto, da me nešto fizički i psihički preokupira, da imam neki cilj. Tako da, glavnom, eto, sinoć smo doneli odluku da ćemo se seliti i onda sam ja rekla, ajde, još ćemo ti i ja da razradimo plan, pa ćemo i decu da obavestimo.
Međutim, on je posle pola sata rekao, Teodora, imam mama da ti kažem nešto. Tako da smo dobro prošli s decom. Malo smo se pa ne mogu kažem potresli, jer ta kuća nije od nas 8 minuta kolima, to ne menja ništa posebno, eto, menja ti život. Duže putovanje, 8 minuta, ako deca idu autobusom, to je 10-15 minuta duže, tako da nije neko menjanje. Više sam se brinula kad smo se selili iz Srbije za Kanadu ili iz onog prethodnog mesta gde smo živeli u ovo sad. Tako da Teodora je to okej prihvatila i oca još bolje. Tako da je to super. I sad deca su to super prihvatila, ali ova druga deca, to jest Sloba i ja, čeljad, što ja kažem, kad nisu besna, ni kuća nije tesna, ja i Sloba smo onda jutro slegli sa tom idejom, svako sa svojim mislima i planovima i jutro se opet sastali na kafi, da tako kažem. I sad gore na tom spratu ima 3 sobe, 3 spavaće sobe, dnevna soba, kuhinja i kupatilo, dole u podrumu imaju, da kažemo baš da su sobe, vidjet ćete sve i sami kada budemo uzeli ključ u ruki i naravno vi idete u obilazak sa nama, zajedno sve ćemo vam pokazati naravno. Znači dole imaju 2 sobe, od kojih je jedna baš velika koja je nama bila u planu da se pregradi na pola i da budu 2 manje. Ne 2 manje, nego 2 solidne. I ima jedna soba koja u sebi nema prozor uopšte, to je neka kao ostava recimo. I ima dole vešera i landri, kako god se zove. I šta ima još? Ima kupatilo. I sad smo mi, kažem vam, rastali se sinoć svako sa svojim planovima i ustali svako sa svojim planovima gde smo Milica već ima za sebe YouTube studio. Ima ta soba, ja kažem, eto ta soba sa prozorom, dole možemo da pušimo preko zime tu. Taman da se otvori prozor, da se luftira i sve i da ne smrdi cela kuća. Ja kažem, veliku imamo sobu da nam dolaze ljudi kad god hoće, jer mi generalno zimi imamo problem ovde u kući, jako nam je mala kuhinja, u dnevnoj sobi imamo veliki nameštaj koji smo morali da kupimo veći, jer je to bilo vreme korone, pa se kupovalo šta ima na stanju, jer su ljudi čekali po 6, 8, 9 meseci da im se doveze roba. Pa smo mi kupili šta god je bilo na stanju samo da se uselimo i da imamo na čemu da sedimo, tako da je nameštaj nije planirano uopšte, nije merano, nego eto tako kupili, malo je veći, tako da ni tamo ne može da stane recimo sto za ručavanje i onda zimi kad nam dođu gosti to može da dođu 2, 3 da bi seli da jedemo i to znači da jedemo Sloba i ja i gosti i onda deca posle ili pre ili nebitno. Baš nam je to zimi nezgodno jer nemamo mesta da ugostimo veliki broj ljudi, recimo da skupimo dosta ljudi sa strane i da se upoznaju kod nas i nebitno da to bude veće društvo. Tako da ja Slobi onda kažem, znači soba bez prozora je meni za YouTube studio, sa prozorom da pušimo. Ona velika soba je, pa širi stolove i zovi koga hoćeš da dođe da se gosti. Onda je on rekao, onda je on imao neke druge planove. Ne mogu, da, i onda ja kažem, i Sloba voli recimo da je trpezarijski sto kao u sklopu dnevne sobe. Što ovde ne možemo da uradimo, imali smo u planu za ovo proleće, sad svi ti planovi otpadaju koji smo pravili, što kažu pravi planove da ti se Bog smeje, da proširujemo ovde dnevnu sobu i da to nekako uklopimo, da to bude lepše. Glavnom ja njemu kažem da mislim, sad to je opet po sećanju, mi smo obišli tu kuću 2-3 puta, ali opet je sve to, nemaš ti osjećaj. I unutra ima nameštaj, znaš, nemaš osjećaj za prostor, jednostavno samo kada prođeš 2-3 puta kroz neku kuću. Ja kažem, mislim da čak može i stane trpezarijski sto u dnevnoj sobi i da imamo sve tamo. Ne, dnevna soba će bude dole će televizor, gore lepo i tako da smo se jutros 2 put posvađali i 2 put izmirili. Tako, šta će do kraja biti, ne znam. Gledam ovaj video, eto da vas zvanično obavestim da nam predstoji selidba, još što sam se zadihala, sva sam se uzbudila, baš sam onako, traži mi se promjena, nije mi dosadilo ovde, ali eto, traži mi se promjena, imat ćemo više mesta tamo, ovde smo stvarno i manja je kuća. Mislim, nije ni ona tamo ništa mnogo veća, ali je nekako drugačije organizovana. Drugačije ima taj prostor, plus ćemo imati taj podrumski prostor samo za nas, tako da ću moći malo da se raširim i da uživam i dobit ću, eto, konačno neki prostor sebi za sebe i za vas, naravno, da pravimo neki video i da uživamo u njima, da se iz ove kuhinje, dobro, mada i zima se odužila, pa sam, eto, većinu videa kada sam nešto pričala, vlogovala ili kako god, bili smo ovdje u kuhinji.
Tako da ćete imati novi ambijent i ja isto i eto zajedno ćemo prolaziti kroz to. Zato najviše snimam ovaj video da vam kažem da svo planiranje oko cveća, sadnje, trave i ne znam čega otpada ove godine. Nema ništa od cveća, nema ništa od dekoracija dvorišta, jer ne znamo ni gdje ćemo biti, ni koje dvorište. Mislim, znam, bit ćemo u onom drugom, šta će tamo da nas čeka, ne znam. Da vam kažem da je pred nama predstoji radna akcija, mora tamo da se uradi ono što moramo obavezno da uradimo, što je u planu, pošto tamo gdje su sobe nije parket ili laminat, nego su tepisi, nećemo uopšte to. Moraju tepisi da se vade i mora da se okreči i da se prefarba stolarija, to je obavezno. Stolariju ajde i vidjet ćemo, ali uglavnom kad krećemo vjerojatno će ići i stolarija, ali ajde da kažem krečenje, vađenje tepiha i stavljanje laminata u našem izvođenju, Ubavića, mom i Slobinom, naravno djeca će morati da rade, šta ću im ja koliko može, morat će da pomogne, šta god, tako da nam to predstoji. Uređenje bašte ništa, ali naravno kupovine verovatno ćemo manje snimati, jer ko zna, ne znam ni ja šta nas čeka. Evo, kažem vam, vi gledate 1. april, od 1. maja vidjet ćemo da li kreće ludnica, kako kreće, kakvi će sadržaj videa biti. Pretpostavljam da neće biti toliko kupovina, namirnica, ali treba nam nešto alata, treba nam bele tehnike ili ti silver ili kako god da se sad zove, to jest kuhinskih aparata i svega ostalog. Šta nam još treba? Treba nam gazibo novi, stolovi, stolice, tako da nećemo nositi roštilji. To nam je ono da, što kažem, da prezimimo leto. Da eto možemo roštilje da pravimo, da uživamo zajedno sa vama. I ne znam, svašta nas čekuje. Pitajte pitanja, ne znam, evo baš ovaj video snimam onako, što kažem, u cugu, samo sam upalila da vas obavestim. Slobo je otišao na posao i on kad čuje sve ovo, pola od ovoga bit će iznenađen. Neće, šalim se. Tako da nam neki drugi content videa predstoji. I nadam se da ćete uživati u toj avanturi. Ako niste očekivali, ako vam se ne sviđa, ne znam šta da vam kažem, ali to će biti naš život nekih narednih meseci. Eto, planiramo da što pre to tamo osposobimo, da se preselimo i da ovde gornji deo kuće izdajemo nekom drugom. Još sam htjela da vas obavestim, u stvari da vam kažem, da se izvinim, kako god hoćete. U ponedjeljak nije bio video. Trenutno smo, imamo još neke stvari sa strane koje nam se dešavaju, koje su manje lepe, pa utiču i na moje raspoloženje snimanja videa, a znate da ja ne radim sve po svaku cenu. Tako da kada nisam raspoložena i kada ne mogu da vam dam ovako neki pozitivan stav, ja onda radije i ne palim kameru i ne zanima me što propuštam i preglede i zaradu i sve. Jednostavno nisam u tom raspoloženju i ne želim tako da snimam. Znači nije bio video u ponedjeljak, nije bio jer nisam imala vremena, ali kažem vam, neke stvari se još dešavaju. Dešava se i to, ja stvarno ne volim da potenciram na tome, ali ja sam trenutno u postu, pa i moje raspoloženje varira malo i neke druge stvari ko razume, shvatit će da ne zalazim dublje u tu temu, niti želim da, neko se osjeti drugačije, nebitno. I eto, radimo sad puno, znači sad ću da gledam da radim što više do sredine maja, da bi onda već kada pređem u tu novu kuću, radit ću samo moje obavezne smene koje podrazumevaju, ja mislim, 2 dana nedeljno. Jedne nedelje 2 dana, druge nedelje 2 dana i treće nedelje 4 dana, ja mislim. To ću raditi što moram, sve ostalo neću, jer odmor ne mogu da uzmem, ne mogu da ga dobijem, a i haos je u firmi, opet eto i to čekamo da imamo šta će se desiti. Mada ni tu ne verujem da će nešto se desiti, pričali smo već u mojim videima o tome. Tako da dosta stvari sa strane utiče, jako je moguće da ću propustiti možda neki termin sa izbacivanjem videa, ne zamerite, ali svakako ću vam se bar jednom i nedeljno, to je sigurno za ovaj period javljati, dok eto, malo se i tu, baš dosta nam se stvari i situacija vezalo koje se rešavaju recimo krajem aprila, pa dobro i u toku aprila i krajem aprila i sredinom maja. Tako da, eto, čisto ne zamerite, ali jednostavno takva je situacija trenutno. Ali kad krene naša radna akcija, naravno, bit ćete
sa nama i pratit ćete kako to sve napreduje i davat ćete svoje sugestije. Svaki ćemo korak da prolazimo zajedno i nadam se da će vam biti zabavno. I eto, taman možete i da vidite kako to se radi u Kanadi kada se opet na nekom budžetu, ja kažem, adaptira nešto, renovira i kada pokušavaš da uradiš, da stvoriš nešto za sebe, a da se ne potrošiš koliko ne moraš. Biće tu troškova, biće svega stvarno, ali eto, to je kao da se kućiš iz početka. Ali eto, nadam se da ćemo preživeti. Mislim da će Milica morati da žrtvuje svoje neke pare i patika ove godine. Da će ići malo u neki drugi fond i da ćemo malo, morat ćemo racionalnije, Ovo je sad stvarno ne da je kukanje, ali morat će da se povede više računa. Ali eto, svako možda i neće. Zdravlje Bože, živi bili pa vidjeli, pa vidjet ćemo kako ide. Tako da znate, čisto ako neki video ne izađe, nije ništa strašno. Ne bi trebalo da bude ništa strašno, nego jednostavno, eto, nismo imali vremena ili možda energije da se nešto izbaci. Još jedanput za kraj videa da vas podsjetim što meni stvarno jako znači, ne bi insistirala 2 puta da mi ne znači i da mi neće značiti u budućnosti. Ako niste stisnuli subscribe, molim vas stisnite, također isto i za like ili hype. Ako želite, stvarno bi nam značilo. Mi ćemo se najvjerovatnije vrlo uskoro vidjeti u nekom live-u. Opet kažem, kad nađemo ja i Sloba zajedničko vreme da možemo da radimo live, da vam se zahvalimo na vašoj podršci. Svima vama koji ste, uvek kažem, novi od pola ili od samog početka, stigli smo do 10.000. Hvala vam puno na čestitkama. Stvarno mi je veliki uspeh, srce mi je puno. Zahvaljujući vama i ovoj našoj zajednici. I nadam se da ćemo rasti još veći i da ćemo imati još puno divnih i dobrih ljudi na našoj strani, što se kaže. Da promovišemo neki lep, dobar i zdrav život jedne porodice koja je tamo negde u svetu uspela i došla do negde dokle je došla. Hvala vam puno na gledanju. Ostajte dobro i do nekih novih avantura. Vidimo se. Ćao!